I veliki pozdrav ljudi, Derčuk to ovdje, ljudi dobrošli u novi video. U ovom videu ljudi ćemo napraviti reakciju na najgore motocross padove. Tako da prije video ostavite like, subscribe, share i napravite 5 lajkova na ovom videu. Tako da bacite follow na sve socijalne mreže, fantastik ispor svima. Imam novi giveaway na svom Instagram profilu gdje dijelimo 5 Fortnite Battle Pass, tako da možete učestvovati na giveaway-u. Da ne dužim mnogo ljudi, idemo mi ravno u video. Ok ljudi, evo nalazim se na YouTube-u na tom videu koji je objavio Moto Madness. Tako da eto, bacit ću like, ima 1.486.000 pregleda. Tako da idemo mi sad vidjet ovaj video, idemo napraviti reakciju. Tako da idemo start i... Ovaj brat nije preživio, majke mi. Ode rame. To ti to kad sjediš i ideš kočit. Sjedećki. Ovo je najgore, ljudi moji. Ovo je najgore, znači, bez opreme na asfaltu. Na zadnji. Kako se taj brat negdje sad raspekao. Da, da. Vidi ove. Jebi ga. Ovo je malo sjebano. Znači ovi vozači su koji ja. Znači bukvalno koji ja su vozači. Mislim da vidi krv. Jebem ti usnicu, ne veze. A dobro, ovo nije toliko. Ali nešto najgore je na asfaltu past. Nema gorek. Dobro, ako nemate opremu naravno. Ako imate opremu onda je to... Evo, isto je teško, ali opet manje bolno nego bez opreme. Ovo je isto, boga mi, dobro malo rasio. Evo, bez opreme opet. A dobro, ovo nije strašno. A ovo nije ništa. Ovak sam ja pao. E, jebi ga. Ovo je enduro. Dobro da je full u drvo, dobro da nije otišao u drvo. Da je u drvo otišao, boga mi, ne bi bilo baš lijepo. Okej, ovo volim gledat kad se penju uz brdo. Begaj, druže, begaj. Begaj. Dobro, motor mu je ostao gore. Tako da tomu se računa. Pogledajte vi koliko je to strmo brdo, e. Dobro što smo uspjeli zadržati motor. Oni su malo stariji. Da vidimo. Motori mi su stariji. Šta je ovo, žica? Ovo je žica, mislim, bila. Boga mi, dobro se on razlijepio, boga mi, dobro. To, znači uvijek se mora paziti na žice, pošto postoji jako puno debila koji postavljaju žice. Šta je ovaj brat napravio? Ovo je brat iz čista mira. Bože. Ovaj se boga mi rasuo, ali... Ajde, dobro, nije toliko loš. Nije toliko težak pad. Dakle, ovome bratu ćemo ovo oprostiti. A opet, svaki pad je težak, to se mora, zna. Ovo je sjebano kad ovako padneš. Ideš direkt na rame. Opet brdo i Ajde, dobro, ovaj je dobro prošao i motor i on. Da vidimo šta će tu biti. Šta je radi?
Ovo je brat sam ne zna šta radi. Šta radiš, druže? Šta radiš? Šta radi ovaj lik, bog te maza? Bože dragi, bože dragi. Isus, ovo se čak ni meni ne bi desilo. Dobro, ovo je... Ovo je... baš... E, opet na zadnji i preko njegovog motora. Au! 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 Ovo je baš, baš sjebano. Najgore što, što vidiš motor i ne možeš ništa napraviti, zabijaš se u njega. To je nešto najgore. Kad znaš da ćeš pas, ne možeš si pomoći. Ja sam se usro, što? Druže, ja sam se usro, kak se tek on usro? Ajjo. Ja sam se usro ko grlca, kak je tek on, druže? Pregledava je li snimljeno? Ja opet asfalt na zadnji. Dobro, ovo je super moto, ovo nije. Au. Kuće, šprek. I jao, i to u kratkima. Ništa ljudi, od ovog videa, ako su želeli ste like, subscribe, što napišite komentare vaše padove, pa ću pročitati komentar i odgovorit ako to bude trebalo. Tako ljudi, to je to. Vidimo se u sljedećem videu. Do tada veliki, veliki pozdrav. Ćao.